Madalena, ćao! Ćao svima, sva vas puno voli! Veliki pozdrav, bolje ba si od mene. U današnjem videu predstavljamo vam kolab sa našom dragom Anitom sa kanala Maja Craft. Tako da, obavezno posjetite njen kanal i pogledajte video koji će danas objaviti pod istim nazivom, a reč je o još jednom takmičenju Srbija protiv Irske! A organizujemo ponovo takmičenje u otvaranju kinder jaja. Imamo 6 jaja. 3 za dečake, 3 za devojčice. Tako da ćemo u okviru ovog našeg međunarodnog takmičenja, kao što već pretpostavljate, organizovati i jedno interno, naše unutrašnje takmičenje, devojčica protiv dečaka. Tako da, hajde da vidimo ko će imati lepše igračkice. A mene živo zanima, šta se u Irskoj sada pakuje u kinder jajima? Da li su iste kolekcije? Da li ćemo dobiti možda neke iste igračkice ili kod njih nešto sasvim drugačije? U prošlom kolabu smo čak dobili neke iste igračke, što znači da se iste igračke pakuju i tamo i kod nas. A da li će ovoga puta to biti slučaj? Proverimo uskoro. I sad kreće prva runda, dečaci protiv devojčica. Prva runda može da počne. Čije jaje prvo otvaramo? Za dečake ili devojčice? Devojčice. I izvoli. Ja imam ovde jedno koje je Stevan stisnuo. Jadno, pogledajte, ni nešto ne liči. Ajde njega otvori prvo da ne čeka da se još više ne bi otopilo. I kao što možete primetiti, pošto je tema današnjeg videa kinder jaje, mi smo se okitile zapravo nakitom koji smo dobili u kinder jajetu. Evo, ja imam jedan prsten i dve narukvice, ovo je jedan mali ponić. Tu je upravo ušao i Stevan, kad je vidio jaje potpuno je poludeo, evo samo je Bubu dala čokoladu. A Magdalena također ima dve narukvice. Ovako i ovako. I da vidimo. Ako je narandžasto kapsulica, znači da je neka igračkica iz kolekcije, ako je žuto, znači da nije. Naša nije iz kolekcije. I šta je to? Devojčice ovog puta dobijaju nešto nesvakidašnje, što bih ja rekla da bi se pre možda trebalo naći u jajetu za dečake. Mada, eto, ipak ne mora da znači. A to je, kao što si možete vidjeti, dinosaurus. Ta-na-na-na. Jo, vidite kako je sladak. Vidite, ima ovaj papirni deo koji se tu stavi. Onda ide ovako cik-cak. I ovako baš je sladak, dosta buškovitetan. I ono što je jedno što mi je malo smiješno jeste ovaj kljunić. Kažemo, Delina liči kao na neku patkicu, na neku ptičicu, ali ne, definitivno je dinosaurus. I uz njega dobijamo, kao što već ovdje vidite i prikazano, ovako jednu pločicu gdje se nalazi fosil dinosaurusa. I ako stavite preko papir i olovkom pređete, možete ga i nacrtati. Daj Bubu da vidim kako je ispalo. Ta-da-da, evo izgleda ovako. Tako da, baš je zanimljiva i lijepa igračkica. Eto, ne vole samo dečaci dinosaurusi. Moja Magdalena vola dinosaurusa kad je bila manja, jel da? Evo, on je zauzeo svoje mesto. Jao, vidite kako je savio ovu nožicu. Jao, kao da se povredio, jadan pa tako tuguje. Jednička. Sada da vidimo šta će to dobiti dečaci. Činjenica je, kao što vidite, prazna, zato što je Stevan upravo pojao tu čokoladu. Madalena mu je naravno malo pomogla da sam ja sastavila našeg dragog dinosaurusa. A hajde da vidimo šta su to dobili dečaci. Ja, opet nije igračkica iz kolekcije. Kod nas je trenutno aktuelna, čini mi se, Minions kolekcija. Znači, nemojte ovako otvarati ja, jer se može desiti da vam se usna pričepi, što se i Magdaleni desilo pre neki dan. Dečaci su dobili kovčeg s blagom. Wow, kako lepo izgleda. Ovdje će biti baš teško odlučiti pobednika. Evo, kada ga otvorimo, unutra se nalazi puno novčića i dijamanata i nekih biserčića, šta li je već, ali imamo i ključić. Povređeni dinosaurus ili kovčeg s blagom, devojčici ili dečaci. Magdalena, šta kažeš? Koja igračkica je lepša? Devojčica. Dinosaurus je lepši, tako da u prvoj rundi po Magdalenim rečima pobeđuju devojčice. Sers, baš mi te je žao, povrijedio si se. Aj, Magdalena je bila malo pristrasna zato što je dinosaurus malo povrijeđen, ali dobro, 1-0 za devojčice. Idemo dalje. Druga runda može da počne i sada ja bih, ne Bubu, ovoga puta prvo otvaramo za dečake. Ajde, mora tako, mora. Pa ne može, nije fair da stalno devojčice prve, razumeš? Jednom devojčice, jednom dečaci. Hajde da vidimo šta smo dobili. Ali što su devojčice. Da, čini je opet prazno, kao što možete vidjeti, dinosaurus je upravo pao. Ovo je narandžasta kapsula, što znači da je neka igračkica iz kolekcije. A da li je kolekcija Minions ili nešto drugo, saznaćemo upravo. Šta si pričepila usno? Pa kažem, ja malo pre ne otvaraj tako jaje. Ajde. Ne, neka, neka i treba. Da se naučiš pameti. Kao što malo pre rekao, kada su jaja za dečake u pitanju, u Srbiji trenutno aktualno još uvijek i Minions kolekcija. Od svih ovih koji ovdje vidite, nama nedostaje ovaj teta koja nešto fotokopira, ovaj karatista i ovaj policajac. Sve ostale imamo i ovoga puta dečaci su dobili ta-na-na-na njega.
Evo i našeg dragog Minionsa, baš mi se sviđa ovo njegovo šareno odelo, ima i kao neku, šta to neka kao, nije marama, neki kao povez, neku traku oko glavi, ja vidim upošto ima kao da. Kosicu. E sad, šta je fora kod ove igračkice? Ovdje imate jedno postolje koje se ovako pomera i jako je teško zapravo Minionsa staviti na to postolje. Ja sam se baš namučila dok sam uspela i tu zapravo kao što vidite, eto, treba organizovati kao neku igricu da deca pokušavaju da ga stave i koga stavi, ta je pobedio. Kućica. A, ja sad ne mogu. Evo, sad ćemo Dojena da proba, ne može ni ona. A, baš je užasno teško, tako da... A. Uspela sam nekako da namestim Minionsa, sada otvaramo Kinder jaje za devojčice. Šta li će biti, šta li će biti? A, nije iz kolekcije, ali nadam se da je neka lepa igračkica i da će ovoga puta devojčice ponovo pobediti. Kako je lepo. Moja Dojena se mnogo oduševila igračicom, ne samo ja, ne samo ona, nego i ja. Znači ovako nešto lepo nikada do sada za ovih, tak mogu slobodno da kažem, 30 godina koliko ja skupljam Kinder jaja nismo dobile, a u pitanju je mali jednorog u beloj boji. I izgleda ovako, vidite kako je sladak, ovdje ima i rogić, ovako providna, krila, plave okice i ovdje u sredini. Vidite, ima jedno srce i kada pipnemo to srce, onda krila treba da se pomeraju zapravo kao maše krilima, ovako. Znači, igračka je preslatka, znači ne mogu da verujem, ovako nešto još nismo dobile, ali je nemiran ovaj konjić, hoće da odleti od mene, vjerojatno hoće kod tebe, Madale. Madalena, Madalena, hoću kod tebe! I ne znam da li uopšte da pita Magdalenu ko je pobedio, dečaci ili devojčice, tačnije, naš dragi nestašni Minions. Ili naš nestašni jednorog i Magdalena, šta kaže, dečaci ili devojčice, Minions ili jednorog? Jednorog. Naravno, jednorog, što znači da je 2-0 za devojčice i devojčice su definitivno pobedile. Ove dvoje su lepe. Pa šta se, kako ćemo sad? Hoćemo da kažemo sad dečaci pa neko odluči treća runda? Da. Ajde. Neka bude da su Minionsi ovog puta pobedili, tako da 1-1 i treća runda je odlučujuća. Ne kradi mi blago ti lopove mali. Šta misliš ako si jednorog da možeš svo blago da uzmeš? E pa ne može. I treća odlučujuća runda može da počne. Baš me zanima kako Anita. Ne, sad su devojčice prve, bubu. Da. Sad prvo su devojčice, baš me zanima kako Anita napravila i koje igračkice ona dobila. Tako da obavezno kad odgledate naš video, odmah otiđite na njen kanal da vidimo šta je ona to lepo dobila. I onda na kraju odlučite čije su igračkice lepše i ko je pobedio, Srbija ili Irska. Ovo je nešto mnogo lepo, sigurno bih se svidjelo teta Aniti. Aha, to je onda sigurno nešto sa leptirićima. Ta-na-na-na, pravu sam, jedna šnalica sa leptirićem. Evo, izgleda ovako, ljubičasto. Jo, pa Aniti nomiljena boja je ljubičasto, evo. A voli ovako azurnu boju, plavu, znači tačno jedna šnalica koja bi se njoj mnogo dopala. Ajde, bubu, da probamo da vidimo da li to zaista može da stoji na kosi kao što ovdje piše. Wow, baš je lijepo, mnogo mi se dopada. Odlično. Već vidim da će devojčice biti pobednice. Ja se izvinjam zbog Stevana koji je ovdje u pozadini. On se svoje vrijeme mota ovdje oko nas dok otvaramo Kinder. Ja, vjerojatno, hoćete te niti da kaže čao. Če kažeš čao, teto? Čao, tato. Evo, rekao je čao. Ajde, Magdalena, da otvorimo još ovo poslednje jaje. Jaje za dečake ode. Neće da se otvara. Pa ti me gađaš, ja je to... Ja ću da te otvorimo i pojedi. I na kraju vidimo da ipak nije igračica koja pripada Minions kolekciji, već nešto sa svim deseto. Šta je, saznat ćemo uskoro. Jao, kako je lepo! Znači, ja ne znam šta ćemo sada, kako ćemo odlučiti ko je pobednik, zato što je ova igračica predobra. A sad ćete vidjeti šta je. Papagaj, mama i čerka. Mama i čerka. Dedeka! Vidite kako je lepa igračkica, jedan veliki papagaj, a kada razgrane svoja krila, tu je mali papagajčić. Evo, izlazi iz majčinog krila i odvaja se. Ćao, mamice! U, mami je otpalo krilo. Tako da zapravo u ovoj igračkici imamo dve. Mamu i ovo malo, kako je sladak. Od uvijek sam volila ove male, sitne igračkice. Namesti mi krilo! Evo, odmah izvini. Dete, vrati se pod moje skute, još si mali da bi učio da letiš. Povredit ćeš se! Evo, mamice, mamice, vraćam se. E, tako, najsigurnije mi je kada te držim za ruku. I sad je teško odlučiti, šnalica ili papagaj, devojčici ili dečaci, trenutno je 1-1. Magdalena, što ti kažeš, koja ti je lepša igračica, šnalica ili papagaj? Papagaj. Ju, Magdalena reče da je igračica za dečake lepša. A, ne mogu da verujem. Što znači da bi onda dečaci pobedili? Da. 2-1, ali ako uzmemo u obzir da je malo pre igračica bila mnogo lepša, pogledajte kako je lep jednorog. Da. Ipak na kraju zaključujemo da su možda devojčice za nijansu imale lepše igračkice. Šta kažeš?
A neka bude izjednačeno, može, pošto samo sad ne možemo da odlučimo, neka bude ovoga puta izjednačeno. Otvarali smo svi šest kinder jaja i hajde sad još jednom da se prisjetimo igračkica koje smo dobili, koje je Magdalena upravo sve rasturila, a ja sam i to malo lijepo poređala. To su mali, jadni, povređeni dinosaurus koji ima glavicu kao neka ptičica. Zatim ovaj presladak jednorog, ovdje imamo jedno srce za sve naše pratioce. Zatim tu jedna lijepa mašnica, pardon, šnalica sa liptirićem. Zatim kovčeg sa blagom, ovaj nestašni minions koji nikako neće da sedi na svom postolju. I ljubav majke papagaja prema detetu. Pa sad vi odlučite čije su igračkice lepše, Anitine ili naše. A da biste odlučili, morate odmah da pogledate i njen video. Pa nam na Instagramu napišite da li vam se više sviđaju njene ili naše igračkice, odnosno šta vi mislite, ko treba da pobedi, Srbija ili Irska. Nama se naše igračkice baš mnogo dopadaju, meni se najviše dopada. I meni. Da, papagaj, šnalica, jednorog, lepi dinosaurus. A meni ovaj papagaj i jednorog. A dobro, sve je lijepo na svoj način i vjerujem da je Anita dobila lijepe igračkice. U krajnjem slučaju nije bitno ko je pobedio, bitno je učestvovati, a ne pobediti. I nama je to po ko zna koji put drago. Čast nam je i zadovoljstvo što smo uradili još jedan kolab sa našom dragom Anitom. Pa Anita, hvala ti na saradnji, bilo nam je zadovoljstvo, nadam se da će ih biti još mnogo. Želimo ti puno, puno uspeha u daljem snimanju i puno pratilaca. Ljubimo te puno. A vi svi odmah pogledajte njen kanal i njen video. Eto, toliko od nas za danas. Kako kažemo, Bubu? Ćao svima, hvala što nas gledate. Evo i sve vam kaže ćao. Hvala što nas gledate i vidimo se uskoro u nekom novom videu. Ćao! Ćao!